Evo me, evo me. Mi kad probamo... Kao na španskom trgu. Aj, još jednom probaj. Dođi, Kajo. Molim te, Kajo. Jeste. Zajedno. Molim te, Kajo. Da. Španski trg, da. Izvolite. Guest list. Models. Nemam se, sad će nam izleti noga. Izvolite. 100%. Hvala. Ajde, je li to to? I ona je vežbala prošli put sa visokim potpeticama. A ti to bolje radiš od mene, ti si bre vladala modnim pistama. Nikad u životu. Zašto? Nikad. Kako? Ja onda znam, ja sam se samo družila sa ekipom, znaš. Ali dobro, ali radila moju reju. Highlight Boško i Hrevi Aleksandra. To je eventualno, da. Sad ste se izvukli, ja i mene u kanalu. Highlight moje Hrevi je Ana, Aleksandrina čerka. Aleksandra se provuče pored nje. Dobro. To ti je sve jasno. Hvala što si drug. Hvala što si došla. Uvek mi je divno kod vas. Kako su reakcije pre dva dana? Uvek su fenomenalne reakcije. Uvek me ljudi zovu. A što je bolje prošlo? Ljudi otkrivaju novo nešto o meni. To mi je uvek drago da iznenađujem na pozitivan način. Znaš kako, mi to nekako... Ti to nosiš u sebi. Valjda svako vidi ono što nosi. Što želi. Pa da. E, a ono što je nama bitno da u stvari i danas ovu emisiju, pored ove priče, možda pričamo koliko hoćeš, ali kad neko ne zameri, evo ja, kad neko peva toliko dobro, daj onda da slušamo ove te muzike, pa ćemo između nešto i da popričamo i tako da idemo u Novu godinu. A da ti kažem, imat ćemo sigurno i jednu, evo sad mi je nešto palo na pamet, tako da Gaga se zakašljao, valjda nije zbog mojih želja. Biće jedna ono iz zone komfora. Čula sam je kod tebe na Instagramu. Ja ulazim opet van zone komfora. Apsolutno, tu si ko svoj na svome, dobrodošla u Kec na 11 izvanično. Ajmo sad nešto sprobe, a onda... Nešto sprobe, a onda ćemo poslije malo i da pričamo o Novoj godini, šta želiš sebi i tako dalje. I da pevamo. Malo ono što nismo rekli prošli put, ako postoji to. Tako je, izvoli, Kajo. Važi, hvala. Nisam se rastavala jutros, ali dobro. Šta fali? Došla sam kod tebe. Si krenula u dnevnu sobu ili ćemo na stranu? Ne, još jednu pa ćemo poslije u dnevnu sobu, čekaj. Ja mislim da se ti ne sećaš, ali to Boško i ja znamo. Bilo je to vreme MTV-a, bilo je to vreme tih spotova i ta plavuša, kratko ošišene kosice na paš, Sam Brown i Stop. Jeste, to je muzika naše mladosti. Pa nismo mi baš u isto vreme bili mladi, ali evo sad jesmo. Ajde, bogati. Sad smo u isto vreme mladi svi. Dođi Boško i to je naša vreme. Sad kad bi ja mogo da režiram, a da možemo sve odjedno, mislim oni mogo, neću sad ih stavljati na problem, a i ne znam, nemamo taj tekst. Ja bi sad pustio Azucar Moreno, one dve Španjolke. A da, on su ona bandida. Pa to, vidi. Ali dobro. Da ti kažem, ona... Zato smo ovako lepi, zato što smo rasli u doba... Te muzike, ali tako. Ima još dobre muzike, ja sam na tvom Instagramu, ovo je sad info za vas više nego što je za gledalce. Čula kako kidaš, hajde onda ništa da ne budem. Jesam. Čisto da vam kažem da... Za sljedeći put. Za sljedeći put. Dobro, to znači radi samo kad Boško poželi. E dobro, ali kad je za ovaj put, ajmo sad ozbiljno, kad je za ovaj put... Da meni se čini nekako ponekad, možda nisam potpuno ispravan da ti je život kao pesma. Kao, pesma. Da, pa malo... Malo Srbija, malo inostranstvo. Uvijek mi je falilo malo ozbiljnosti, tako da... Neka tako i ostane za ovo. Ali sunca mora ti nikad nije falilo, barem u životu. Nije, da. Kad ga nema, ja stavim kremu za samopotamljivanje i to je sasvim okej. A šta bi sebi Kaja poželjala za 2023. godinu? Pa, definitivno da, više sunca i mora, ako je to moguće. Više? Ali vidiš, nikad nije dosta. Nikad nije dovoljno. Da vidim Ameriku, da, pored onog klišeja zdravlja, sreće i ostalog. Što mislim je najbitnije, ali ne ste kliše. Da, ali neću sad da mislim to svi želimo normalno. Da. Ali eto, da vidim neke nove delove ove naše zemaljske kugle. Pre dva dana bila tu. Kaže, plan mi je da se što više stacioniram u Beogradu, da to nekako odavde krenem, da se ozbiljno pozabavimo karijerom. Dva dana kasnije. Malo više mora, sunca, što više da putujem i Amerika. Pa to znači da pevam celo leto negde na moru. Bravo! Da usavršava... Peđa sine, mora li ta Amerika bila da bila ta reklama? Da usavršava dikciju, melodiju i glas. Negde u slanoj atmosferi, to je dobro za glas. O, to je dobro. Ali dobro. Gde bi inače gde bi da odeš u Ameriku? Šta je... Pa, otišla bih prvo da vidim čerku tamo jednom nekad. Otkako je ona već dve godine tamo, druga godina, pa bi bilo okej da mama dođe neka tamo.
Otišla bi kod nje tamo, Miami prvo, LA naravno, New York. O, da, da. Znaš da izabereš. Opet kliše. Znaš da izabereš. Da vam kažem, ja sam od želje imala samo jednu pesmu i tu sam na holdu, a vi ste već stigli do 3 grada u Americi, hoćemo Đuskamo. Mislite prvo da se vratimo ovdje u grad, pa poslije idemo opet na more. Pa bolje tako, bolje tako, roller coaster. Apsolutno, da. Vidi, kao film. Šta? Tako izgledaš, ako preko ramena kad te pogledam. Ja moram češće da se sređujem. Ona izgleda kao da je iz filma upravo izašla. Tako je. Starog, dobrog hollywoodskog filma. Sad ćemo da nađemo i žanra. Oče spotla. Idemo. Koketa, Srđan Jul. Može. Da. Može. Chanel kuros, ti si sveta svaku. Izazivaš sve što kukine si brak. Namiguješ brzo, tebe želi svak. Kad te vidim takvu, meni stane rak. Spremna si za napad, ljubav je tvoj fah. Tebe samo znam, reci mi šta želim i sve ću da ti dam. Hoću samo tebe, za tebe samo znam, reci mi šta želim. Od uvek sam znao da ovaj Srđan Jul treba da izgleda drugačije. Mislim, čak i onda kada je pevao. Znaš, to je trebalo ovako. Jer ko bi bolje izveo ovu koketu nego... Ja sam ga malo preobukla. Da ti kažem, to je izgleda super. Ja, dobro. Ja uvek sam volila ovu pesmu i uvek sam se nekako gurala da je pevam. Ali, dobro, nije to loše. Da ti kažem nešto. Veruj mi, naš bend prilično skrati taj nešto što nije uvod pesme, a kraj je. Da. A onda vidim kako si ti počela da igraš što se ne završava. Sad sam se nešto više fokusirala da džuskam nego prošli put. Znaš, počela da mi šeta koncentracija, znaš, onako spevanje na igranje. Što je dobro. Znači da sam se opustila. Reci mi, smo rekli gde si za novu godinu, jesmo, ali daj još jednom da kažem. Ajmo, iz 22. od 23. pretrčavaš. Da, pretrčavam iz objekta u objekat, do duše pored su, što je olakšavajuća okolnost. Restoran Wagner na Ada Huji i pored je Imperium Hall, tako da vidimo se tamo, koliko ja imam neku informaciju da je sve puno. Eto ti. Znaš kako nisi bila ovde. Da, nisam novu godinu dočekala s publikom, ne pamtim stvarno. Stvarno? Kad sam posljednji put nastupala za novu godinu, možda pre 10 godina. Da. E, kako to stvari izgleda? Je li to vama nekako drugačije veče? Kako se spremate ili je to prosto odlazak na posao? Jeste, ranije je meni to bilo, ja sam umela i da se zabavim nekad kad odem na nastup. Ali u posljednje vreme, mislim sad, otkako je ovaj drugi krug počeo, dosta drugačije pristupam, iskreno. Dosta drugačije pristupam, nekako gledam da dam svoj maksimum, da ljudi oko mene budu super srećni, zadovoljni. I to samim tim i sama počinjem da uživam kada vidim da je atmosfera dobra. Da. Ja hoću da ti pitam, pošto sad smo čuli šta pevaš ovde, ali znamo da jedna nova godina zahteva jedan... Miš-meš. Da. Ako si mislio da me pitaš da ću da obučem, ne znam. Ne, pusti da ću da obučeš. Ne mora... Što god? Sad ceo kažem, moraš ništa da obučeš. Ali nije dobar šlag. Da, nije dobro formulisao, ali je bilo super. Htio sam da ti kažem da znamo da je publika zahtevna ovde. Pogotovo kad je novogodišnja noć u pitanju. Dođu svi. Da. I mi sad, znaš, onaj šlag, znaš, posle 3 svi moraju pevati. Ne mora. Ne mora, narodnjaci ne moraju da se pevaju. Ali, sa druge strane,
ima ljudi koji i vole. Opet, da pevaš samo za vojnjake, pa i to smo već... Kako koncipirati i šta ćeš da radiš, a znamo da sve što može, sve možeš da pevaš, kako će ti izgledati tvoj program? Pa znaš šta, ja sam moj repertoar koncipirala tako što mi je prvi blok zabavnjački. Prvi blok pevam svašta nešto ovo domaće, malo ubacim po koju stranu, neku Rijanu, neku Lady Gagu, ne znam, Freed from Desire, na to se baš masa, na to reaguje masa u poslednje vreme baš, što mi je izuzetno drago. Tako da ima tih neki par stranih pesama koje mogu da provučem. Koje su opšte narodne. Da, koje su opšte narodne, ali čine. Koje imaju dobar bit, koji prosto te nekako teraju na džuskanje. Da, da. Ajde ti kažem, generacije se menjuju. Kako ti kažem, naša generacija sad prelazi, moja, prelazi one koji su tu vrhledno, u smislu da želje za izlazcima. I meni je potpuno su normalne te pesme. To su mi opšte narodne. Da, opšte narodne, da. Jer ih slušam ceo život. Da, da. Ali činjenica je da masa počne da skače kad krene folk. Dobro. E sad, ja to što pevam narodno u tom nekom drugom bloku, to su neki klasici, to nije ništa, to mi svi volimo, mislim, ne postoji čovek ko to, da kažem, ajde, ne voli. Ali, eto, to je neki moj koncept za sada. Ja obožavam, na primjer, pop muziku, obožavam rock'n'roll, volim. A narodnu muziku, ne baš, ali sad slušaj sad, da ne bude kao ja ne volim narodnu muziku. Ja mogu ja da kažem? Sada ti kažem, ima par tih standarda. Da, pa ti standardi to. Ali gledaj, ja da dođem, ja bi te terao da pevaš te malo onako treši, u najboljem smislu te reči, iz 90-ih, to je meni. I meni isto, pa da, pa da, pa da. Znači malo otkriči, pa malo čokolade, pa malo, pa to. Pa to, to sve, da, to. Ali znaš šta? Malo zabave, malo. Da, znaš šta je čudno kod ljudi oko mene, recimo kako oni reaguju, pošto ja stalno, moje sve playliste su pop, ja nemam narodnjake na svojoj playlisti koju privatno slušam. I malo negde dolazim u klinč sa ljudima, recimo kad se vozimo u kolima zajedno, što moram sad tu i neke narodnjake da slušam dok recimo putujemo neku daleku destinaciju i kao, znaš, ono, kao da što to mora. I onda u jednom trenutku pustim recimo neku trešinu. Ne, ali samo ti kažem, kad kažem, to tako ljudi shvataju. Inače, meni su to, da stvarno, meni su to super pesme. To za to služi, to su fenomenalne, hitične pesme koje su u tom žargonu. Ali postoji još veći neki treš koji ja ne sam sad to da izgovorim, jer ja te ljude sve izuzetno cenim i poštujem, ali onda nećemo. Znaš, reći ću vam kad suga se kave. Ali svi su kao, ti slušaš zabavnjake, pa šta je ovo kao? Ali ja potpuno ono kao iskačem iz kola u pokretu. Svaka pesma nađe svoje vreme, mi smo ovako sad žargonski to oslovili, ali to su vanserijski hitovi, iako imaju svoje... Pa dobro, i svaka generacija je prošla bar jedan period života tih institucija kulture sa kariranim stolnjacima i svi bili i prošli nekad kroz kafanu. Hvala Bogu, mi se time završili. Ali u ono vreme... Da, da, u ono vreme kad smo mi radili... Osim ako te put ne navede. Pa da, neka tamburica, fina, more, sunce. A neću tamburicu, bre, ujutru u 3 sata. Otkači. A to, pa to, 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 vaci, vaci. Pusti me, za tamburice su za popot. Iza grada veče pada. Dobro. Put, ako me navede u 3. Pri tome, stvarno, kad kažem, ove dve pesme ne spadaju u ono što sam malo pre rekao, onaj žargonski, ima drugih tih nekih šaljivih, ali nema ni veze. Deco, sad će 3 popodne, ajde se uozbiljimo, nismo iza ponoći. Hoćeš ići na Beoviziju ove godine? Joj, hoću, ako mi neko dođe s nekom pesmom. Pa nema šta, već je gotovo. No, gotovo? Pa jeste. Da, onda za sledeću. Saberi se ženu, a daj odmah pesmu. Sabraću se nekad. Sabraću se nekad. Da ti kažem, planovi za 23. Planovi za 23. Evo imam ovu novu pesmu, još jednu što spremam, koju Cobi radio. Radio traku. Cobi radio traku, da. Pa da. U koju se stvarno sam položila sve svoje nade u tu stvar. Mislim da je ono ludilo i da je prezarazna i da je drugačija totalno, da je malo psiho i imam ja to nešto u sebi. Pa što da ne demonstriram sve što imam u sebi kad smo već krenuli. Znaš šta, kažu pametni ljudi, ja to za sebe kažem, nema veze s tamo. Kažu, vrline su javne, mane su tajne, ali ima nas koji nikako ne možemo da se vodimo, da se ne rukovodimo tom idejom. Sve u isti koš. Sve na sto. Pa sve na sto, pa ko voli, voli. To bi radio jedan, ja bih rekla, u fotofiniš ultimativni hit ove godine i ako stignu kolege iz režije, s obzirom na to da mi je muzičke želje
želje ne ispunjavaju samo Bošku, da skinu Bojanu Vuntarišević pesmu Ljubav. To je izletelo kao jedna od boljih stvari za kraj emisije da vam pustimo. Hoćemo nešto malo da žurkujemo. Vas dvoje ste se raspričali kao da se žurka završila. Da ti kažem, ona došla preplanula kao sada je došla sa plaže sa Ibice. Ja sam se mazala kremom za samopotamljivanje. Da si mi nekoliko puta sreo onako u mimohodu ovako. Ja fejkujem sunce. U mimohodu sa Linas tamo i sad mi nekako lepoti. Kaja, vidi. Da, jeste sa Line. Joj, sa Trinča. Kako mi se ide tamo ponovo? Jasno, po mene. Ajme mi malo da pevamo pa ćemo udariti. Skromno je u krugu porodice za novu godinu. Ako vas put nanese do Ibice, javite mi se i ja bih volela. Aj sad da pravimo neku žurku, nešto što ste vi izabrali. Jel idemo na more? Pa, idemo malo, da. Kažu da u toj i takvoj fenomenalnoj zgradi u Splitu on živeo, Oliver Dragović, pa živeo... živi Doris Dragović, na primjer, pa žive neki vanserijski dirigenti i kažu da taj Split osim lepote ima vanserijsku muzikalnost. A dajem ti malo i emocije i energije tog grada. Obožavam i tog čoveka i ceo taj deo. Oliver Dragović. Imam ja još malo veru. A da ova mantra ne ostane za 2023. godinu, ljubav, vjere, nemam ja. Da, odmah da se ispravi. Nekako da se ispravi i da kad nam dođeš sljedeći put da kažeš vjerujem, a ne ta pesma, ali vjeruješ ljubav. Ja ne znam šta je ovo danas. Posijala sam ovdje virus. Volimo te puno, želimo ti puno sreće, puno uspeha. Ja vas isobožavam, ja da čekam da se družimo ponovno. Puno lepih čokoladnih izdanja. Da se sretnete na Ibici, a pre toga u Kecu. Jer Ibica je za letnju pauzu, a mi imamo celu televizijsku sezonu. Mi kad se sretimo na Ibici, mi ćemo u Petici da se sretimo. U Kecu nikako, Kec je sporo za Ibicu. Sam bravo, kako čovjek kaže, on je rekao. Idemo i sad i na ove druge najskuplje pesme. Idemo na reklame, došao nam čovjek koji kaže, ne Danica prvo, ne Danica, dobro idemo prvo na ulicu, a poslije, znaš, ima i ta Romanija, pa ima i to. Ovo je poslije 12, ovo je poslije 12, ovo je deo naše emisije. Da, moj komšija sa Kosmaja. E, tako je.